Na mail 150 rešenja stiglo nam je više poruka sličnog sadržaja. Naši sugrađani su zainteresovani kakvi radovi se izvode na aerodromu Nikola Tesla i kada će biti gotovi. Pa, poštovana redakcija, 150 minuta, da li možete da istražite šta se dešava sa radovima na aerodromu Nikola Tesla? Bio sam skoro, bila je gužva na parkingu i videli smo da je sve raskopano. Hvala vaš gledalac. I još jedan mail. Molim vas da uradite reportažu sa Beogradskog aerodroma o radovima koji se tamo izvode. Da li se zna šta se sve radi i kada će biti gotovi? Takođe, javio nam se još jedan gledalac koji pita da li se zna kada će biti gotovi radovi na aerodromu. Hvala, Marko iz Beograda. A mi se uvek trudimo da odgovorimo na sva vaša pitanja i zato sada idemo slikom do aerodroma Nikola Tesla. Tamo se nalazi naša Branka Lasković. Pa Branka, radovi su uveliko u toku. Da li imaš neki važan savez za sugrađane koji dolaze na aerodrom? Da li su neki prilazi zatvoreni? Gde je najbolje da se parkiramo? Miro, nisu potpuno zatvoreni prilazi, ali svakako ima izmena u samom prilazu ka aerodromu, tako da je savet svim onima koji dolaze da paze na signalizaciju, da vode računa, da se ne bi stvarale gužve, a o samim radovima razgovaram sa svojim sagovornikom, gospodine Novakoviću. Vidimo da su ovde radovi uveliko u toku, pa nam za početak recite šta se ovde konkretno radi. Dobar dan, Branka, i pozdrav gledacima TV Prve. Pa ovde smo trenutno na poziciji izvan gradilišta, gradilište je tačno iza nas gde se vrši izvode radovi na potpunoj transformaciji pristupa terminalu aerodroma Nikola Tesla, a iza možemo da vidimo i dogradnju samog terminala. U suštini transformaciju pristupa sprovodimo tako što sprovodimo dogradnju i samo da kažem proširenje kapaciteta pristupnih saobraćajnica, pristupnog platoa, i sama parkirališta dograđujemo i rekonstruišemo, sprovodimo kompletnu modernizaciju i negde tamo kraja 22. će putnici imati jednu potpuno novu vizuru, ovde izgled i terminala aerodroma Nikola Tesla i samog pristupnog platoa ispred terminala. Recite nam, ja sam rekla na samom početku da su ovde neke trase izmenjene. Gde gledaoci da parkiraju, odnosno sugrađani koji dolaze ovde, na šta da obrate pažnju, da li su izmenjeni i gradski prevoz koji dolazi ovde, odnosno oni koji se obraćaju do aerodroma? Znači, nikakvih krucijalnih izmena nema. Pogotovo nema zatvaranja linija. Sve ono što smo sproveli što se tiče privremenog režima saobraćaja i tokova putnika, korisnika aerodromskog kompleksa, je samo privremeno izmenjeno. Znači, negde naša ključna strategija kao aerodromskog operatera i kompanije koja sprovodi i brine se o transformaciji aerodroma Nikola Tesla jeste da izbalansiramo negde izvođenje radova, rokove izvođenja radova, a s druge strane nivo usluge na samom aerodromu, tako da sve što smo zatvorili privremeno zbog radova, u ovom slučaju deo parkirališta, mi kompenzujemo, na primer, parkingom u samoj garaži koja je nedaleko, možda 50 metara iza nas, gde imamo 514 mesta i sa još jednim parkingom koji mi ovde lokalno zovemo P7, nalazi se naspram kargo zone kod Lakat krivine sa još 200 mesta. Takođe, pristupne saobraćajnice delimično zatvorene, ali smo zato privremeno uveli nove saobraćajnice kao što je ova iza nas, gde kompletan saobraćaj sa autoputa cirkuliše oko barjaka, vraća se povratnim krakom nazad prema autoputu i formirali smo novu drop-off zonu. Znači, budući da sada ne možemo trenutno prići terminalu u potpunosti, svi koji dolaze kolima, što taksijem, što svojim prijateljima koji ih iskrcavaju, bilo bi poželjno da koriste novu drop-off zonu gde je jednominutno zadržavanje dozvoljeno i da odatle, što je stvarno nedaleko, možda nekih 30 metara od najbližeg ulaza u terminal, iskrcaju svoje bližnje, svoje prijatelje i da pokušamo da izbegnemo, eto da kažem, nekim zajedničkim razumevanjem situacije da se stvaraju dodatne gužve i stvaraju neki subjektivan osjećaj da je bilo šta na aerodromu blokirano, ništa nije na aerodromu blokirano, samo se nalazi u jednom privremenom režimu. Ono što takođe bih naveo da smo se mi stvarno potrudili i trudit ćemo se, naravno, naš posao nije, ne završava se time što smo napravili ovu prvu privremenu izmenu. Mi svaki dan ovde nadziremo i gledamo šta možda bude bolje. Implementirali smo kompletno odgovarajuću saobraćajnu signalizaciju, putokazne oznake, obeležili smo prolaze za putnike. Znači, dovoljno je samo da pratite znakove pored puta i one koji su na putu i da vas odvedu tamo gde bi trebalo da stignete. I eto, poziv, kao što ste rekli, za strpljenje, da dođete, da se uzme u planiranju dolaska narodu jedna dodatna doza i vremena zbog snalaženja i
još jedan poziv da se prati signalizacija obeležene zone za parkiranje, jednominutno zadržavanje, skrecavanje putnika i da pokušamo makar evo spomenik Nikoli Tesli koji se ovde nalazi da ne zakrčimo gužvom i da skrećemo pogled na sene tako jako bitne i lepe teme za nas. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i na svim ovim informacijama. Ja sam sigurna da su značile našim gledalcima. Još samo jednom da napomenem, kao što je moj sagovornik rekao, svi oni koji dolaze na aerodrom, bilo taksijem, bilo da ih neko dovozi, nemojte da se zadržavate tačno ispred terminala 1, već koristite ovu zonu gde možete slobodno da se zadržavate. Mi ćemo svakako i u nastavku naših emisija pratiti kako teku ovi radovi.